Sveta. Da to bude nešto što nije viđeno, nešto čime se nije završavalo svetsko prvenstvo. I gotovo je, Jugoslavija je prvak sveta. Jugoslavija je prvak. Gotovo, sve je gotovo. Jugoslavija je šampion sveta. Jeste momci. Pređi svi ovdje, pređi malo, pređi. Ajde, tu svi. Ajde, košarkaši, a? Nešto da pitate, a? Možete da me kažete ko ste? Ja sam Zoran Slamnić, bivši reprezentativac Jugoslavije u košarci. Kako se postaje svjetski šampion? Evo, braće, Obradović. Samo uz veliki rad, zalaganje, odricanje, jedino tako možda se dođe do situacije da možda osvojiš svjetsko prvenstvo. Ma još, ajde. Ajde, evo Tomaševića, pitaj slobodno. Kako ste uspjeli da osvojite zlatnu medalju? Pa trenirali smo malo više nego ovi ostali. Učili smo od ovih malo starijih od nas. Od Moke, Kiće, Praje. I trudili smo se da budemo na njihovom nivou. I to isto i vama želim. Jednog dana kad rastete, kad budete veliki igrači, da i vi postanete prvaci sveta. Kakav je osjećaj biti svjetski šampion? Kao da lebdiš i da nikad nećeš da padneš sa neba. Je li dobro? Da li ste vi nekad igrali na novim terenima, pa što smo mislili? Ja ću ti dati odgovor, pošto oni možda nisu. Samo oni koji su krenuli da igraju košarku na ovakvim terenima, oni su iskazali veliku ljubav prema košarci i samo takvi mogu da budu šampioni. Vi imate šansu i ste krenuli na ovakvom terenu i ja vam želim sreću. Hvala. Nema ništa više. Ajmo onda ruke, svi. Ajmo svi ovdje, svi. Ajde. Svi zajedno. Kada ćemo šampioni? Na 3-4. 3. Šampioni! Bilo je terena po Beogradu sjajni, gdje su igrali sjajni basket na Dušanovcu. Kod 25. maja, Ranč, na Zvezdari, braće Jerković, more nekih terena gdje smo mi odlazili, obilazili i probali da igramo. Stalno je tu neka ekipa koja je dominirala, a neki koji su morali da se dokažu. Mi smo igrali protiv starijih, bila su naravno dva koša, jedan sa mrežicom, drugi bez, svi smo htjeli da igramo on sa mrežicom, ali tu moraš da pobediš da bi nastio da igraš, a nekad ni tada, jer dolazi stariji i samo te onako guraju, tako da moraš da budeš jako dobar da bi to popodne ili to veče se osjetio kao šampion. I moja neka prva šampionska osjećanja su baš u tim basketima 3-3 gdje i klinci iz kraja svojom kažu ovo je strava. Ovo će biti čudo. E, to su neke moje pobjede i prvi snovi koje sam ostvario kroz basket 3-3 na kome su igrali, ne znam, Jarić, Praja, Dalipagić, Moka Slavnić, i odakle samo jednostavno kreću snovi i tad sanjaš samo da obučeš taj dres i kad ga jednom obučeš kažeš ma neće mi ga uzeti, vala niko. Ovo sine, gledaj, nešto je važno, trenerski, ovako, ti me čuvaš ovdje, i samo uzmeš pa ga op, pa ga odjeliš malo i sad mogu se, step back, op, sine, znaš šta sam radio, ja sam išao uvijek dva driblinga levo, tako sam uvijek počinio trenirati. Dođi dedi da te deda sredi. Opa, deda, ajmo da vidimo deda. Ajde. Ajde, deda. Ajde. A ako ti lupim bananu, već sad nemaš driblinga više. Šta ćemo sad? Da li su bili koraci? Sad znam s kim igram. Ajde, napadaj. Opa, bravo. Ovaj će bude zvrk. Ajde, zvrk. Sine, šta igraš ti? Koje pozicije?
tri poena za cilj, tri poena. Lako će. Znači, op, malo da drbaš loptu, treba ti. Šta ćemo sad? Oho, oho. Teško vam preko mene. Veliki ti je. Prepuna su nam srca, nekim od nas hoće da pukne. Hvala vam još jednom, fenomenalni ste. Hvala vam još jednom. I ja se najiskrenije nadam da ćemo se mnogo puta ovako zahvaljivati i da ćemo se ponovo naći na ovom trgu i sledeće godine i sledeće godine. I prvi normalno, Saša Đorđević, kapiten jugoslovenske košarkaške reprezentacije. Uz aplauze sa Peharom, kraćem svojim drugovima. Pravo da kažem, ovo je već postala moda i tendencija ovde u Jugoslaviji, u Beogradu. Mislim da fenomen košarke raste i rašće svakog dana dok imamo ovakve košarkaške majstore kao što su naša reprezentacija. Ja sam ovde da im se poklonim kao što su svi ovi došli. Samo treba ovo da se pogleda i da se vidi koliko srce Jugoslavije kuca za sve ove zlatne momke. 95. je izmišljen ovaj balkon. Tu su bili moje kolege, moji saigrači, a sada su ovi predivni momci. Da ne dužimo mnogo, pre 20 godina u njihovim patikama, sad sam ispred njih i mnogo više sam počastvovan i srećan, svi za mene stoje ovakvi šampioni. Medalje oko vrata sve govore. Medalje oko vrata su zaslužili, zaradili uz pomoć svih ljudi koji vidite uz njih i njima neizmerno hvala. Za mene je to bilo malo posle svih tih godina sa Dudom, bilo baš promena. Trebalo je svima nama da se naviknemo na Saleta koji je stvarno odradio vrhunski posao i negde je dobio i on vruć krompir u toj situaciji, jer opet smo mi dolazili, nije se znalo kakva će ekipa da se stvori, nije se znalo, imali smo dosta problema i sa povredama i kroz pripreme i pre priprema, ali Sale je to nekako uvek hendlovao na pravi način i znao je da priđe i igračima, iako smo mi možda u nekom trenutku to malo i koristili i nekad i dobro, nekad i loše. Ti godinu i po dana pre tog preuzimanja, pre januara 2014. sam rekao Željku, ja sam sad spreman. Onako u nekom našem razgovoru, baš sam onako bio spreman i voljan da preuzmem to, iako je bilo govora da ja postanem već selektor ranijih godina. Međutim, ja sam smatrao sam dobijanje te pozicije samo zbog toga što sam bio nekadašnji igrač, dobar igrač, nije dovoljan parametar, tako da sam sačekao svoj red, da tako kažem. Moj prvi govor, obraćanje svim reprezentativcima i stručnom štabu je bio okrenut ka tome da je njihov prvi zadatak da oni promene sliku o košarkašu reprezentativcu Srbije. Da su oni elitni ljudi i da tako moraju i da se ponašaju u svakom svakodnevnom komunikaciji, kako internoj, tako i prema spoljašnosti, tako medijski pre svega, da smo morali da potpuno preokrenemo sliku košarkaša. U početku me nisu shvatili. Sami su mi rekli, čemu pričaš? Ja možda u tom trenutku sam možda pomislio da možda ima malo i foliranja, ali ne. Znači, to je 100%. Ima tu ludačku energiju, pozitivan i ono, vuče sve sa sobom. Nije bilo sjajno. Pogotovo sećam se sa mnom tu. Mislim, ja imam i specifičan način izražavanja i svašta nešto onako čudno, pa mogu da shvatim da je to ljudima isto čudno, pa su nastale tu neke situacije na treninzima da ja stvarno nisam ono, nešto sam odgovorio da bome ili tako nešto sam rekao, da je on ono poludeo, da sam kao mislio da ga zezam, ali uopšte nije bilo tako, ali to je to traženje i onda na kraju se samo to uklopi i legne jedno na drugo. I posle su videli način na koji razgovaramo, komuniciramo, na koji tražimo od njih da počinju da se ponašaju. Sve se to na neki način kretalo u nekom pravcu koji sam ja zamislio i probao da sprovedem zajedno sa svima nama. Mislim da smo u tome uspeli. Sale je neko ko je bio u situaciji u kojoj smo mi. Mentalitet pobednika. Jer sveća se prvih tih utakmica u pripremnom periodu, ja sam mislio da će onda uđe da igra. Mislio da će da on se izmeni i da izbaci nekog od nas i on da igra.
ludačka energija nekako. On je onako uvek taj motivator i punje energije i samopouzdanje i on onako zrači tom pozitivnom energijom i ona se sigurno na neki način, ne na neki, nego na najveći mogući način motivisao. On je stvarno ludački verovao u tu ekipu i on će da veruje u svaku ekipu koju mu date. Znači on će stvarno da, koji god da ekipu napravi, on stvarno veruje u to i veruje u uspeh. I on je tu energiju onako i tu emociju igranje za reprezentaciju prenosio na sve nas i to je negde onako nas dizalo da smo igrali stvarno na način na koji smo igrali. Uverite da ti možeš da uradiš nešto što ti možda ne veruješ da možeš da uradiš, a on to vidi. I onda on to izvuče iz tebe na neki način. Mislim da možete ubedi sa pričom u bilo šta. Da ti kaže, aj sad, kao skoči odavde, mislim da bi skočio. Ono njegovo vatra u srcu, a ovaj, kako zove, mir u glavi. To sam koristio zadnjih 3 godine kad sam igrao i stvarno mi je pomoglo i sam ja onako malo emotivac i to i ranije kad sam bio mlađi. Nisam znao to da kontrolišem i sve. Za neki kontinuitet rezultata vrhunskih, ključne su bile 3 godine koje smo proveli bez takmičenja koje nas je tadašnji selektor Dušan Ivković spajao svakog leta 15-20 dana, mesec dana gde smo trenili zajedno, igrali neke prijateljske utakmice bez ikakvog takmičenja, ali održavali to neko zajedništvo i želju da jednog trenutka kad nam daju šansu da zaigramo, da pokažemo svetu ko smo i šta smo i posle uđemo u neki kontinuitet rezultata dugogodišnji. Mnogi nisu verovali, kao i danas. Mnogi počinju, a šta ako se ne desi? Ako se ne desi, ne desi se, ali mi ćemo raditi sve da do toga dođe i to je jedino što možemo da radimo. Te pripreme su bile jako čudne, imali smo dosta i povreda, dosta nekih stvari se dešavalo unutar ekipe, dosta nekih novih igrača. Opet ekipa koja ima 3,5 igrača, 4 maksimum koji su imali ozbiljne iskustva po Euroligi i po nekim takmičenjima. Ta poslednja utakmica bila jako, jako atipična za nas. Gubimo od Novog Zelanda koji je, opet da ih ne pocenjamo i da ih ne vređamo, nije košarkaška vele sila, ali jednostavno momci su došli da odigraju sa poštovanjem, odigrali su čak i na njihov ples pre utakmice koji kao govori koliko poštuju protivnika. Protivnik je jedan koji je došao tu fajterski, koji oni momci pošteno to dođe, odrade i pobiju se s nama, a mi opet nervozni, došli u Beograd, posljedna utakmica. Pritom Novi Zeland neki ljudi stvarno poluprofesionalci, ono kad pričamo s njima posle utakmice, kao pa nije ništa, to nema, znaš, mi malo posao, malo se igramo tu. Nas je spremila ta utakmica za svetsko prvenstvo, jer smo tu u stvari videli da nije dovoljno sve što smo radili, da ponovo smo se malo spustili na zemlju, što je uvek dobro i iz te neke malo i skromnosti krenuli na takmičenje uz naravno uvek i znak pitanja, jednu te jako tešku grupu. Sam boravak na pripremama je privilegij. Samo rastete. Uloge su bile podeljene odlično, tačno se zna ko šta radi, kao i dan danas. Zna se ko šta radi i nema mnogo izmišljanja. I svako prihvata svoju ulogu, što je najbitnije. I zato smo tako i funkcionisali. Baš smo bili ono spremni svi za jednog. Ako treba da se bijemo, ako treba da skačemo, ne znam, u reklame. To je ključ, mislim, bio našeg uspeha, jer se znalo ko će da pegla odbranu, ko će ovo da radi, ko će ono, i nije bilo to nekako zašto ja nisam šutnuo, zašto ja nisam dao 15, tako da mislim da je to bio ključ. Štimac i ja smo u sobi i čeka se ko će da ispadne on ili ja. Mi smo u Vršcu, ekipa su igrava, mi smo onako sa strane. I ništa, ja već pakovao kofer, igra se poslednju utakmicu, mislim da je Novi Zeland bio u Pioniru. Dešava se to da Micov nezadovoljan igrom, odlukama, šta god, ne znam, ja sada ne ulazim u to uopšte. Dešava se to da ulazi u neku raspravu sa Saletom, baca peškir, odlazi u slačionicu. Pa da, to je bio udarac za ekipu. Ja sam samo u jednom trenutku pitao da li može da se napravi neki sastanak da se možda Mico izvini. Ne čeka u slačionici, nego odmah ide kupi svoje stvari. Dakle, možda ide sačka u slačionici pa da su se onako izraspravljali, ajde da kažem, u slačionici pa bi se to sve ispeglalo. Mislim da su, da je tu vruća glava jednog i drugog na kraju njega sputala da možda ne uzme tu medalju. Bilo je dosta tu tenzije. Znaš kako, igrači su namazani. Sada da ja tu nešto sad ne pričam, svako hoće da igra. Ja to razumem. On odlazi i onako otvara se jedno mesto još jednim spletom okolnosti. Dakle, to je zaista 2 dana. Dan ili 2 pred polazak u Španiju. Dakle, to je
zaista foto finiš. I eto, i dve nedelje nakon toga igramo protiv Amerikanaca u finalu, ja u startnoj petorci. Kogod da dođe od centara i da se odazove na pripreme, Štime ide sigurno. Znači, stavite pare da Štime ide sigurno. To je čovjek koji je pod nekom taličnom zvezdom, nešto ne, ali zaslužuje stvarno ta vedrina i ta energija i pozitiva i... Da, i uvek je stvarno, 100%. Da, i uvek je 100%. On, kad god uđe u igru, on nešto uredi. Znači, nešto uredi. Ako ništa drugo polovinu, šalje se. Ne, ovaj, ne, ali stvarno uzme neki skok, odigra odbranu, napravi neku energiju. Vidi se u taj ulaz. Vidi. Meni je važno da samo da izletim, da uradim nešto. Ili kako kaže, barem nekoga da nabodeš, barem da nešto uradiš za ekipu. Mi smo bili cimeri. Dobro, i tu ima anegdota kad sam ga hvatao kako jedan u telu u jedan ujutru da je, ovaj, mislim, zaista rekao, Štime, šta radiš, a moram malo nervoza, samo da se smirim, tako da, ovaj, bilo je to, pa rekao, dobro, kao, ma koliko jedeš, kao, ma samo malo, i onda dođem posle tri dana, vidim novu teglicu na tele, tako da je, ovaj, bilo svašta, ali dobro, i on je mnogo napredao, tako da vidi se i kako igra i po telu i po ponašanju, da se vidi da se promenio i on iz tog doba. Saša Đorđić je mene pozvao dok sam, to svi već znaju, dok sam da bio na gradilištu i grad, mislim, ne ja lično, nego da, to su posle malo karikirali, ali gradila mi se kuća u tom periodu i nisam bio u nekom punom treningu. Bukvalno je on trebao da dođe tu malo da pomogne, znači samo, a on nije se ni nadao da će biti pozvan. Mislim, svako se nada uvek, ali mislim, Raško je realan čovjek. Jasno je bilo da ako se Krstić vrati, ja neću imati neke preveliku minutažu, međutim, to je sve nebitno, jer kada vas reprezentacija zove iz Srbije, zove sad, opet ponavljam, nije ovo nešto što, ovo svi ljudi koji me znaju privatno znaju da tako razmišljam, da je Srbija nešto za što ne smeš da kažeš ne. Tako da on dolazi, naravno, kao je, dolazim, bio na toj građevini, mislim da je gradio kuću. Pokrivo krov, da, krov, bio na krovu, da. Pokrivo krov je upale s mene. Bio na krovu i dobio poziv, da, ovaj, i raskokano trčko. Da, ne može pretrči teren. Ali naravno, 7-8, 10 dana, stručni štab ga uvede u trening i poslije bio to što on jeste, ali sam taj početak je bilo i kao, i ono njegovo stalno proverao da vidi gde je. Bio trofej Beograda i bila je neka pesma, ne mogu da se setim. Nikom se nije svidela, je nešto vezano za reprezentaciju, ne mogu da se setim koja je, ali svi smo ono bili kao, neće valjda ovo da se pušta. Sirala je legendo. Evo ga te. Siraš. O, brate. Kako je, brate? Šta ima je? Neko je napravio pesmu koju je bukvalno nasilno, ovaj, pustio na tom trofeju Beograda, mislim, pesmu koja je bila stvarno kriminalna i nekako jednostavno poučeni pesmom Beogradskog sindikata koji su imali pre toga za vaterpoliste, mi smo bili onako jednostavno, nije to davalo tu energiju celoj priči. Ležimo Raško Katić i ja u Vršcu u sobi. Kao danas polumrak neki, ono je gore nas prato ovako kosi krov. I nešto mi slušamo tu na YouTube-u Raško i ja. I kao, vidi, ovi izbacili ovu pesmu, kao neko, to neka smejurija, ono, ja reku, šta je ovo, bre, ovo, izvinjam se, stvarno glupa ova pesma, bila bar za košarkaše, znači, ne, ono, ne može. Izvinjam se, ko je napravio, ni ne sećam se, ali baš je bilo, ono, glupo bi bilo da smo uradili nešto, pa ta pesma, sad, ko, idemo mi nešto tu, sad mašemo sa zastavicama. Ja i Radulji smo bili tada u sobi, jednostavno smo počeli da komentarišemo pesmu i kako je to stvarno ono, bez veze i kriminal i da treba da se nešto uradi. Onda sam ja dao predlog jer znam tu iz kraja, ja sam živo u ovoj zgradi baš pozadi. E, pa znam ja ove nešto što, ne mogu da setim što, kako je ono znao Borka i Stefana i THC-a. Sad ću ja da okrenem. I okrenu čovek, u dve sekunde okrenu, čije smo čuli tu pesmu Glupavu. I kad je on pozvao, mi smo bukvalno taj dan otišli u studio, jedan studio, tamo smo napisali pesmu, to će vam Stefan reći bolje kako i šta. U drugi studio smo otišli, snimili i odmah im poslali. I Raško je odmah zvao i kao, vrate, to je to ludilo, vrištanje, razumiješ? Svi su kliknuli, isto, kada sam pustio pesmu, bukvalno su svi kliknuli na nju. Nekako mi smo čekali, pa boga mi, 20 i nešto godina da snimimo tu pesmu. Mi smo ljubitelji košarke od malena, znači volimo košarku, to nam je prvi sport. Pa mi smo tekst sam napisali u roku od sat vremena. Odmah, to je rima za rimom, znači to je samo izlazilo, bukvalno. Ti kad pišeš tekst, ti praviš i neke određene prepravke, ne može ova reč ovde, pa kombinuješ vamo tamo. Ovo je sve samo išlo.
Kad si bio mali, gledao si Basije, gledao Zlato, sija se o parke, Crce je tuklo, gledao si Hrabre, Trojka u zadnjoj sale, Amane, tu uzeš loptu, dao si koše. Tako samo, je. samo išlo, ono kao i refren, mora bude neka mantra, navijačka, igra i pobedi, ponosno se vrati, donesi kući, Zlato što se zlati, jel može, jel gramatički ispravno, koga briga, idemo Roka i... Pa jeste, da. Možda sljedeći dan ili za dva dana su poslali Rašku demo verziju, i mi smo preslušali, oduševili se i rekli, ma ovo snima i to je to. I to je postala, da kažem, naša neka himna. Slušali smo je dosta. Pa jesmo. Slušali smo je dosta. Pušali. Znaš šta, kad neko napravi pesmu o vama, o vašem timu, to on stvarno znači. Onda vi gledate onaj spot gde se vi pojavljate sa vašim ekipama, sa vašim saigračima i osvojate medalju i onda cela ta masa dole koja vas pozdravlja. I dan danas ta pesma asocira i dan danas se pušta kad mi istrčavamo na teren i šta ja znam, to je... Da se nešiša. I oni nisu svesni bili tada šta su napravili i uz rezultat i uz njihovu pesmu koju smo mi slučali svakodnevno u slačionici. Napravili smo svi zajednički uspeh i eto, na neki način smo i mi njima pomogli i oni nama u tom trenutku. To neću nikad zaboraviti, nama su ovde bacili ljudi iz Crown Plaze, bacili su nam vodu, za sreću, jel, kad smo kretali, to je, niko nas nije ispratio, ali znam što nam je Sale govorio u autobusu i to. Mi idemo tamo da uzmemo medalju. Obično kad uzimam neki posao, kada krenem da se bavim nekim poslom, gledam mnogo više od, gledam šumu, ne samo jedno drvo, koliko god to drvo bilo lepo i koliko god mi zaokupiralo pažnju, ja moram da vidim koja šuma stoji iza svega toga, jer to u stvari lepota prirode na kraju krajeva. Kad pomislim na tu Granadu, pomislim kad smo došli 45 stepeni tamo, ali pa dobro, bio nam je cilj u tom trenutku prolazak u osminu finala. Igrači nisu imali u toj grupi veru u sebe. Gubili smo utakmice protiv Brazila, jako smo se vratili protiv Francuske na pola koša, ako se sećate. Protiv Španije, gde smo bili onako baš dobro uzdrmani, ali jednostavno, poslednjih par minuta ja sam skočio i na njihovog trenera, koji je moj bivši kolega i generacijski sa parketa i na sudije i na ceo ambijent koji je bio potpuno protiv nas, tih neki 15.000 ljudi u sali, gde sam želeo da pokažem da mi taj karakter i tekako imam u sebi. Čini mi se, okreće se ka klupi Španije i nešto im govori. Da li ćemo se sresti opet ili tako nešto, ali on to stvarno veruje. Mislim, to je ta neka njegova energija i emocija koju ne možete da odlumite. I gde se okreće ka nama i overava sa svakim i priča dobit ćemo, čekamo ih u finalu ili šta već. Da, sećaš kad izlazi u istoriju, se da je igrač, sad kao još jače to. I onda ti tu kad uđeš na teren, više te ne zanima. Ja vjerujem da je Sale napravio to što je napravio negde i svesno, da im malo i nas razmrda i nas još dodatno motiviše i da jedna je sjajna njegova odluka, je sjajan potez, po mom mišljenju. I posle te utakmice smo mi onako videli da nema nazad, da smo mi ta ekipa koja treba i mora da se bori za medalje. Naravno da je to usledilo nastavak i u slučionici iza zatvornih vrata i mislim da je taj sastanak onako baš bio neka ta potrebna mala šok terapija, biranim rečima, bez mnogo psovki, ali dosta direktno, dosta u oči, dosta u čelo, onako kako ja volim i kako mislim da treba i to je donelo nekog rezultata. I onda taj govor vas stvarno onako dotakne unutra. Baš to je posljednja utakmica grupne faze. Da, to je posljednja utakmica. Baš vas onako prodrma dobro. I Sale i Teo su u tom trenutku imali svoje minute i svoje stvari koje su nam rekli. Nešto se i od Teja vuči dan danas po YouTube-u sa timeouta. Ja izgledam da sam ovako s polja hladnokrvan, ali nekako ja to sve držim u sebi i pre svega ne dozvoljavam protivničkim igračima da to vide. Kad si igra sa Teom, on te napravi 30% boljim nego što jesi. Eto, to se dešava. Znači, svako protučava. Svakako da je on bio skrleta lider te reprezentacije te godine. Ne, ali to su stvarno igrači, to su takvi igrači da
oni vas stvarno naprave 30% bolje nego što jeste. Mislim, u kome je to smislu? Protrčiš kroz reket i dobiješ pas. Da. Ostaneš sam, dobiješ pas. Znači, nema šanse da zakasni lopta, da te ne vide, kao ja, izvini, nisam te video i to. I zaslužio sve to, iako nije neki baš preterani radnik, ali neverovatan talenat. Ja sam tu uvek apostrofirao takav talenat za osjećaj za igru i talenat za igru. To se retko, retko rađa. Panajotis Angelopoulos, predsjednik ovoga, sada, ja citiram njega, ne govorim ja da se ja nešto izmislio, kaže, kouč Janakis nam je rekao da Teodos ima jako slabe, kaže, lateralne kretnje i da smo mi zbog toga morali da ga se rešimo i tako dalje, i tako dalje. Ja kažem, dobro. Ali znate zašto on ima, kaže, spore lateralne kretnje? Kaže, ima mnogo velika muda, pa mu sve sprečavaju, udaraju, kaže, o parket, da ide levo i desno. Tako da sam se ja smeo, ali to je jedna istina. Na kraju se to svelo u utakmicu protiv Grčke, gde mi dolazimo, igramo sa Grcima koji su nas pocenili definitivno. I oni su došli sa skorom 5-0. Grci su imali sjajnu ekipu i igrali su zaista super. Prvo poluvreme bili smo tu negde na par poena. Da li smo se mi odlepili, ali bio je neki egal. Nemam pojma, izlazimo mi na poluvreme i to onda bilo gaženje odjednom. Jednostavno, samo smo krenuli napred. Znaš i sam da nekad moraš da kreneš korak unazad da bi krenuo jako napred. Tako da mi smo krenuli jako napred i ja mislim da nismo puno razmišljali o svemu tome kako će biti i već samo taj trenutak da ta utakmica se pobedi. Niko nije razmišljao o sljedećoj utakmici. I to kucanje legendarno Kalinino, ja mislim da je i to uticalo na sve nas. Tako sam napravljen da volim da se tako čim protiv jačoga se od sebe, to me još dodatno i radi. Volim da igram protiv favorita, da mislim, možda i do neznanja, da jednostavno nisam ni znao ni ko je Borussis, ko je, ne znam, Spanulis, Kalatis, ko je igra s Lukas. Ja jednostavno, ja igram ljudi srpsku ligu, nema pojma ko ste vi, onako. Što bi ja imao respekt prema nekome, na istom smo terenu, imamo istu loptu, sve isto, zašto bi ja sam njih nešto respektovao? Mislim da smo u tom trenutku svi povjerovali, pa ljudi, ovo je moguće, mi zaista možemo da dobijemo, mislim, ako ova budala, Klinac, ovaj koji je niko ništa može zakucati preko Borussisa, što mi ne bismo osvojili. Pravo, ja se sjećam da sam bio iza nešto, ja tu točkaro, to je polukontra neka bila. I vidim ja Borussis, pritom on nikad on je namazan igrač, iskucan, nikad on ne bi to skočio. Nego valjda nije i on je pocenio Kalinu, a Kalina zver isto tu iskače i onda ima ono ludilo, ima slika isto moja neka. Ajde, ne ubacujem sebe, ali isto nešto se ja tu ču, ja nikad to ne radim, jer ja sam kao neki tu euforičan tip, nikad. I ja nešto se derem njemu ono u facu, kao, znaš. Posteri, novine, mediji, šalju mi milion slika, Facebookovi, Instagrami, šta god, sa svih strana, Kalina legendo, Kalina majstore. To ostane onako ona slika, znaš, kada završi se utakmica, pa rezultat je kad vidiš koga su stavili na tu sliku, to znači da je taj obeležen. A svi oni ne znaju da sam ja 10 dana pre toga bio spreman da, ne znam, se vratim u Suboticu i da vidim šta ću da radim. Kada tim i kada igrači vide da nešto što smo spremili stvarno donosi rezultat, onda se svi okreću jedni kad drugim i svi kao, to je ono što pričamo i tako da u tom trenutku to poveri. I to je jedan proces koji nas je doveo i do svih ovih ostalih rezultata, jer ta vera u nešto što se priča tehničko-taktički i što se priprema, u stvari u igraču gradi to poverenje i nama u trenerima, naravno prema igračima, šta mogu da uradi. Posle toga dolazi utakmica sa Brazilom, koja je opet odigrana na jedan impresivan način. I jednostavno smo toliko želeli da dobijemo Brazil da je to bilo bolesno možda u tom trenutku, da smo svi bili nestrpljivi da to uopšte i krene. Sad kad je Bogdan pogađao je step back trojku preko ruke, kad Cale već to ono već dizao ruke i sam nije mogu da veruje, mislim, ih razvalio. Ne, nije mogu da ga čuva, mislim. Nikada ne zaboraviti Bogdanovićev osmeh posle neke trojke i ta jedna radost, ta jedna s kojom smo igrali košarku. Kao da je sve išlo, ono, kao mašinerija neka koja gazi i ne možeš ništa, ne znam šta da uradiš, ne možeš da igraš 3 dana protiv nas, ne bi nas dobio. To smo onako izašli, naoštreni, izašli puni energije, nismo im jednostavno dali da dišu, nismo im dali da pokušaju da pomisle o pobjede, da smo ih vijali, ganjali smo ih po, ne po čitavom terenu, nego po čitavoj hali, mislim da smo im ulazili i u glavu i u duele i sve, zaista smo se onako trudili da nametnemo i naš
naš ritam žestinu i u napadu isto se funkcionisalo kako je trebalo. Košarkaški je to bilo onako odučavanje ili podučavanje? Tu je negde Stefan Marković bio, čini mi se, motor te ekipe gde smo se mi šalili ono, vezane mu, da mu vežemo ruke samo da igra odbranu nogama, hapsi sve bukvalno po terenu. Svi ti daju to samopouzdanje da ti možeš to da uradiš, koji ja nisam neki koji prekucava igrače, nikad bio. Uvijek sam više volao nekog na fintu da dignem, pa ja ću sa zemlje da pogačicu bacim, nego tu nešto ja da. Ali evo vidiš, to se desi iz toga i onda ti imaš, vozite to, prosto to je lepota igranja u timu, igranja timskog sporta. Pesme su se slušale sve jače i jače, mi smo hodali sve uspravnije i uspravnije po hotelu i tako dalje i ceo taj neki govor tela naš je bio da mi smo ti koji će biti u tom velikom finalu. Verovao je i te godine u meni, iako sam ja bio u stvarno lošem stanju, međutim on je meni u tom trenutku rekao da mu ja trebam za polufinale i finale. Ja sam pomislio na trenutku kako polufinale, mi moramo sutra dobijemo ove Irance, ne bili izašli uopšte iz grupe, pa ako s Grcima, da ćemo se izborimo nekako, znaš. I mi tad stvarno nismo verovali u to. Mi smo se ono kao gledali šta priča, mislim. Koji to trener dolazi i kaže ti mi trebaš za finale ili polufinale? Mi za polufinale rekao. Kako ti možeš to da... Možeš Krletu da kažeš jedan na jedan, ali kako to sad svi mi znamo da on gađao, ne, mi igramo u finale i to je to. I to stalno govori, to se stalno dešava. Ima tu nešto tamo sigurno. Imali smo ritual da idemo veče pre utakmicu na večeru u jedan obližnji restoran. Spremamo se tako što sedimo u kafiću u kojem smo sedeli u Madridu pored hotela svaki dan i gledamo utakmicu Španija Francuska, ali tako? To je isto to drugo četvrt finale. Španci spremili postolje, sve vežba se tamo. I mi navijamo koludaci posle naše utakmice, navijamo da Francuska dobija, oni konobari i konobarice nas gledaju tamo. Tako smo se mi spremali za tu utakmicu. Čuo sam mnogo priča gde na zagrevanju se okreću igrači prema svom treneru i kažu nema šanse da nas dobiju. I dobijamo ih 100% i tako dalje. To je neka ta naša vera koja je izgrađena i taj proces do koga se došlo. I siguran sam da su svi uživali u tome, da smo svi mi toliko bili radosni i ponosni na sve to. I to nam je još obaveza veća da idemo dalje, ponovo ka tom cilju. Da li će se to ikada desiti, ne znamo, ali svi smo ovde da radimo zbog toga, da ponovo jednog dana Srbija postane svetski prvak u košarci. Što se mene tiče, ja sam bio sa Stefanom Cimer i mi smo bili skroz opušteni. Znači, uopšte nije bilo tenzije. Neko sam bio mirniji nego 4 godine ranije. Jedna od retkih utakmica koje sam pobedio, pa da sam ogledao još, ajde, kažemo, jednom ili dva puta. Mislim da je bila lepa utakmica za oko, gledaju, onako prava košarka. Tu se mi sad zagrevamo i to Simke, ono njegovo standardno, ma bre, dobijamo i čekaju re malo Simke, re polako, be, pa ne igramo bre protiv malo mokro luga Francuzije, evo te puni su. Ako se dobro sećam, mislim da smo otvorili dobro, gde smo veći deo utakmice igrali dobro, dok na kraju nije Batum došao i poludao i počeo da dokazuje zašto je NBA igrač i zašto je plaćen toliko koliko je plaćen NBA i poštovan toliko koliko je poštovan. Do tada Batum, ja mislim da nije imao možda 5 poena prosek. Jeste, zato što se nokautirao Batuma i kako se čovjek vratio na teren, tako je sipao odakle stigao. Stvarno nikakve namere nije bilo. Okrećem se dole, čovjek leži bez svesti, maltene. Ovi su prvo rekli, ubio si čoveka, rekao ljudi. Poludeo posle Batum čoveče, kad je koliko vam 35 dao. I bila je ta anegdota s te utakmice da su svi malte ne, počevši od Salete na ovamo, rekli sine, šta urade ti ovo, naš čovjek do tog udarca se nije malte ne vidio na terenu, 35 pojena posle toga. Viš kako je interesantno to u sportu, ne može da se opustiš sa takvim ekipama pogotovo. Dobre ekipe jedino tako mogu da se vrate iz neke potpuno igre van klišeja, van sistema, koju ne možeš da braniš nekim stvarima koje si pripremio, nego individualnim kvalitetom dolaze u nekih ludačkih šuteva, izlazaka iz blokada, trojki sa jedna, druga, treća, gde jednostavno ulazi taj neki malo i strah i sumnja u igrače, u sam ishod meča, a s druge strane njima daje veliku snagu. U tim trenucima je preko potrebno ovo što ja govorim, mir u glavi. Sećam se i onog Radulinog koša, istorijskog, legendarnog,
koji je maltene i prelomio utakmicu. Ono dolazi ona glupost i tu sam znao da su gotovi. Mislim, svi su znali da su gotovi ako daš takav koš. Koji se sad pominje, ste to vežbali, to je to toliko ljudi, kao ste to vežbali, onda nekad ako sam raspoložen kažem da, baš smo Bogdan i ja vežbali, onda poverio, ali u stvari je to bilo da sam se ja branio te lopte. Mislim, krenuo sam da je uvatim, ali branio sam se ko golman i eto, to uđe i onda... Interesantno ostade to kao neki kao najluđi koš, bilo je ovih dobrih poteza, pomenemo, ali malo mi je krivo, znaš, zbog toga. Jer je bilo stvarno ti i kucanje i to i sad na ovu glupost, to ne svi zapamte. Onda i njima verovatno pao moral kad vidi ga ovaj šta daje, ovaj Indijanac i eto. Taj koš je došao u dobrom trenutku, jeste to čudan, najčudniji koš, nešto neverovatno, ali taj koš nam je potreban bio u tom trenutku. Znači Radulja dade onu ludaru i posle toga Krle onako dao ono srolo, dao zicer na 4 razlike. Odlučujući poen za nas dao Krle, nekih možda minut do kraja protiv Francuza, ja sam nisam znao šta ću sa loptom. I vidim Krle doli, onda sam i ja mu guran loptu doli, on se okrene i da ta u tom trenutku najbitnija 2 poena na 2 razlike za nas, da je minut do kraja, da su Francuzi počeli igraju sjajno i ispostavio se Sale bio u pravu. Igrači koji imaju mir u glavi i tekako znaju dobro da završe i da dovedu utakmicu do kraja. Znači, pored tih Krstićevih poena sigurno 2 slobodna bacanja Marka Simonovića koji je ušao u selekciju uz svoje iznenađenje velike javnosti gde je Dragan Kićanović rekao to je najveći dobitak reprezentacije, najveći pogodak je bio baš to. I ono, znaš kakav smo narod, to je odmah krenulo slavlje ludnica. Raško ljubi pod, Štimac isto skače, mislim, zaista je bilo onako neverovatno sve. Baš je bilo lepo, da smo uz Sale, da se nešto bio bacio, ono, every goal, da nije ni on očekivao, ima to isto na nekom snimku se vidio. Bukvalno u tom trenutku kada oni ona slobodna bacanja na kraju bacaju i kada dobijaju tu utakmicu, naši telefoni i pesma dobijaju nešto nevjerojatno. Znači ti samo uradiš refresh, 250.000 novih pregleda. Refresh, 250.000 novih pregleda. A najzanimljiviji moment je možda kada oni ulaze u finale i kada u slačionici ide snimak i kada kao pored svih ono ljudi na svijetu koji bi mogli da pozdrave, oni pozdrave nas. E, to je već bilo ono, kraj. Braći iz THCF, Boretu i Stefanu. Eto. Što su nam napravili pesmu? Svaka im čast, stvarno. Evo, ovim putem se zahvaljujem. Možda snimiš pesmu. Zahvalimo THC grupi na pesmi što su nas podržali i pre ovoga i... I toga celo. Ajde! Ajde! Ovo je neki sponsor. Ajde! Srbija! Negde smo živjeli neki san, pre možda 10 dana smo bili maltene, pakovali kofere, sad igramo finale. I koliko je moglo, u tom trenutku mislim da smo dobro odigrali. Mi kad smo počeli da igramo svi kao klinci, mi smo svi sanjali te utakmice, svi smo sanjali svetska prvenstva, evropska, osvajamo medalju, dobijamo Amere, ove one, šta ja znam. I onda u jednom trenutku kapiraš ti živiš taj tvoj san, znači živiš taj san. Mi neko rekao pre tog leta ili da meni neko rekao 2 godine pre toga jer ćeš finale protiv Amerike, ne, ono, rekao bi mu da... Da je pušio smešne cigare ili da je nešto drugo radio, tako da. Moji su prijatelji krenuli posle polufinala, sedaju kola jer nema letova i kao jeftinije i prelaze 2.500 km do Madrida. Nakon toga i silni ljudi koji dolaze i silni ljudi koji se javljaju da žele da dođu jer počinje euforija, počinju svi da veruju. Trudiš se ti da kao, znaš, ne čitaš to, nemam pojma, ali ko može to da ti zabrani, ko može u toj situaciji da ti to onemogući ili kako god.
To je nešto o čemu smo mi stvarno svi maštali, zamišljali i želeli u jednom trenutku da odigramo tu utakmicu. Iskreno, znaš kako, mi smo otvorili utakmicu nevjerojatno dobro, pobedili smo 15-8. I tu su Amerikanci tražili time out, ja krećem ka klupi i pomislim se, preko mi ćemo i ovo 20 razlika dobiti. Dok, naravno, se nije okrenulo. Znači, to je trebalo se oprekiti utakmicu u nekom 10. I u kom trenutku, kada je bilo 17, ne znam koliko smo vodili tada, mislim da je tada trebalo se oprekiti utakmica. Toliko smo imali snage. Kao da je neko upalio Sony. Iskreno, Onda posle toga je krenuo Harden, krenuo je Kari da ubacuje, posle toga nije bilo ručno da se povuče. Otišli, nisu radili za aukciju. I onda su oni počeli da igraju kako igraju već i dobili nas poprilično lagano. Ne poprilično lagano, nego lagano. Izgubili smo ubedljivo to finale, ali veruj mi da ova dvojica nisu otvorili onako meč, mi bi se držali barem do treće četvrtine, mogu to da kažem. Neću kad sad kažem, je dobili Amerikanci. Ali ovaj Harden, Irving je šutirao trojke 6-6, Harden isto tako nešto i posle toga nismo mogli ništa. Nama je put do te finalne utakmice nevjerojatno fizički, psihički teži. Mislim, oni dođu, oni sebi dozvole da se zezaju do tada, znaš, pale motore tamo čest finale i to, kao postoje ozbiljniji. Dok nama je mač nad glavom stalno. Nešto saznaješ iz tih utakmica, ne veze, opet dobiješ po tamburi 30 razlike, to je malo... malo je teško, bez obzira što su to igrači stvarno ono, jer ti vidiš da možeš da, može se igrati s njima, može se, ali sad nemam pojma, tražimo taj put, ja se nadam da ćemo mi da ga nađemo i da ćemo da prelomimo to, jer ko što reče Sale, jednom prilikom nećemo još dugo igrati u ovom sastavu. Sigurno je bilo malo nekog opuštanja, spuštanja neke tenzije i tog nekog fokusa maksimalnog, zbog toga ta velika razlika. Međutim, ja uvek kažem, cilj reprezentacije Srbije je da se svake godine, što je više, ili svakog takmičenja, sastaje sa američkom reprezentacijom, da bude sve bliže i bliže ta razlika kojom gubimo u ovom trenutku, ali neka će se desiti da je neko i pobedi. Što više se mi adaptiramo njihovom načinu igre, fizičkoj snazi, atletici i svemu ostalom, što njihova enormni talent njihova košarka daje, mi možemo budemo bliži tome da ih pobedimo jednom dana. I na kraju, smo, posle 10-15 dana, mislim, evo, sve vreme sam naježen dok pričam o tome, bili zajedno svi na balkonu i hvala Bogu da smo to uspeli i da snimimo i da ovekovečimo, da se to vidi. Neverujem da može ta euforija koja je nama u glavama i u srcima bila u tom trenutku i kad Raško stavlja meni medalju i Stefanu i kad sa svima njima, skačemo. Ne, bez obzira sa kojom se medaljom vratio i da li se uopšte vratiš sa medaljom. Nekad možda se vratiš peti, opet će na tom balkonu biti 30.000 ljudi, 40 da ti oda počast jer vidi da si dao sve od sebe. To je bilo onako, wow, ja nikad nisam vidio toliko ljudi. Sam rekao, ljudi, stojiš na balkonu, gledaš 25.000, 30.000 ljudi dole i da si na balkonu, da gledaš samo onaj park je doživljaj, ne samo da budeš ispred 25.000 ljudi. Slušaš onog spikera koji najavljaju tvoje ime i kad čuješ publiku, ono, ko u areni. Eko, cijela familija. Jeste. I onda izlaziš i show program, brate. Znači, vidiš i sam imaš na snimku bakljada, svi iz kraja tu, zastave. Show program. Tradicije uvek treba i da se poštuje, bar iz mog ugla, a nešto što mi želimo da budemo isto kao ti zlatni momci koji su bili pre nas. Pamtit će nas i po tom nekom srebru, ali mislim da ova generacija zaslužuje zlatnu medalju. Čujem to stalno, zlatni momci, a... Mi konkretno u seniorskoj košarci nismo osvojili to zlato. I lepo je čuti onda da ljudi odgovaraju, pa vi ste za nas zlatni i šta god uradili. I nadam se da ćemo konačno prelomiti da budemo stvarno pravi zlatni momci. Pa ovo su sad zlatni momci, ja mislim. Zlatni momci, nadam se da će biti 2019. zlatni momci, tako da će se snimati možda o tome neki, da ako Bog da da snimate o tome pre i posle šta su uradili. Ova generacija naša, mislim da zaslužuje tu jednu najsjajniju medalju i volio bih, na primjer, da budemo ti zlatni momci. Zato su oni zlatni momci, zato smo mi zlatni momci, zato je ova država zlatna košarkaška država. Mislim da smo mi, da možemo da uđemo slobodno jedno od svjetskih čuda tu knjigu, da budemo 8-9, to nije bitno koje godine. Jer to smo mi. 7 miliona nas ima, a mi imamo igrača koji su u svim nekim ligama najbolji.
Odakle je Superman, sa koje planete? E, mi smo Kripto za košarku. To je lepo, sjajno. To. Ne samo koji je broj. Da, fenomenalna stvar, da. Opa! Nemam ovaj. Poklonio sam sve. O, kako ne, ovaj imam kući. Uravnja. Čekaj da bolje dokrenem ovu stranu, da vidi da sam ja čovječe, da nije neko sa drugi. Sad ću ja da vidim, ne vidim šta je. Svoj dres sam dobio. U njemu sam se zvanično upisao. Broj 6, zato ga imam i ovdje stetovirano na ruci. Svi brojevi koji mi znače u životu. Koliko je taj broj promenio? Sve. Osjećaj je kao pre 5 godina. Da, nestvarno. Pomalo i drhtim. Važno da ima ovo. Pa najdraži. Najdraži, stvarno. Osmica mi je sve u životu. Generalno, ovaj broj i ovaj dres je promenio sve u mom životu. Ja, svaki moj, posle turnira, to je potpis svi momci, svaki uramljen da, kući. Svaki uramljen, ja svoj dres. Dres reprezentacije, to je, da. Mislim, ja stvarno tako gledam i to je nešto najsvet. To je sve uramljen, onako lepo staklenica da stavljam sa svakom medaljom, tako da ima svoje mesto u kući. Ja bi se sad najradije igrao samo za reprezentaciju da mogu, da potpišem ugovor, da igram za reprezentaciju. To je obaveza za naredne generacije, da nastave dalje, da ne odustaju. Jako je lepo kada imaš priliku da predstavljaš svoju zemlju i da nosiš grb napred, a imaš ovaj prezime, predstavljaš svoju porodicu pozadi. To je jako lepa prilika. Vidim još dalje od ovog leta, vidim gde će sledeće svetsko prvenstvo biti sa kojim igračima, mislim da smo napravili jednu dobru bazu, da jedna generacija može vrlo lako da preuzme i da nastavi put ovih starijih što u ovom trenutku vode, da tako kažem, glavnu reč, kao što su Teodosić, Raduljica, Bjelica i tako dalje, pre njih Krstić, gde su oni to poneli i sada posle njih dolaze Jokić, Micić, Bogdanović. Vatra u srcu ne smije da se ugasi nikada. Vatra u srcu je ono što te nosi do kraja života i to moraš da pokažeš u svakom pogledu, u svakom trenutku, prvo to u svojoj profesiji. Ja mislim da je košarka bez vatre u srcu nije šampionska košarka, nego je samo ona koja je to popunjava minute na televiziji i tako dalje, daje nekim sponzorima šansu da se pokažu, ali ova šampionska bez vatra u srcu ne postoji. Ovde. Polako, polako, još ćemo se mi čerati. Gde si poš, prednja zadnja crossover, postižem poene, nema te domet, protrčim. Vidimo se posle, kidao na basketu tu nekad pored škole. Masa kliče,
Sine, pusti prazne priče. U našem gradu od malena basket piće. Stara škola, naša deca zlata biće. Ceo svet u šoku, odbojkamo kejkiće. Za naslovne strane kucamo, pravimo poster. Sipamo trojke, asistencije i floater. Sve je to normalno, gospoda, smo za pobede. Mogu da me zaustave, samo da me povrede. Na vrhu sveta to je ono što se pamti. Na balkonu doće grmi pesma Vatra plam. Nisu videli to, oni ne znaju to. To su naši koreni, nama je normalno to.